epilog dnevnom boravku u sobi i studiju i tako to. Marinče moja, oprali ti sve to. Evo, nikako, bravo da ti kažem. Nikako da se snađem gdje šta ide i kako da ne upropastim. Da. Marin ima savete kako da ne upropastite veš kada ga perete, još neke druge savete koji će vam olakšati svakodnevni život, tako da Marinče, kreni. Da krenemo. Ovako, što se tiče pranja veša, ja grešku koju sam često pravila, ne znam da li ti, ja preteram sa deterđentom, jer kao da mi bude čistije, ja stavim više nego što treba. I to je jako loše. Kao prvo stvoriti se ona pena silna. I ne možeš da ispereš posle. Ne možeš da ispereš, da. A potpuno imamo pogrešno ubeđenje da će zbog toga biti bolji. On će da miriše ko ludav se nadani tonu svega na sebi. Naravno, treba pratiti mericu koliko piše, toliko se stavlja. Znači nikako nemojte preterujete sa tog količinom deterđenta. Jer će ostati deterđent na tkanini. To nam dolazi direktan dodir sa kožom. Nepotrebno. Da, možemo da dobijemo i neke infekcije i ko zna šta. Pritom bakterije se skupljaju, znači nikako nije dobro. Poštujte ta pravila, koliko treba, toliko stavite. Ali i kad stavljamo koliko treba, desi nam se da se ovaj bubanj veš mašini isprlja. Naravno, to je prljava garderoba. Vremenom od garderobe. Vremenom se prlja, da. Tako da nije loše s vremena na vreme obrisati da se setimo toga, da obrišemo unutrašnju stranu mašine. Možemo sirđitom i vodom, a možemo i sirće ili sodu bikarbonu da stavimo na ovo mesto gde se inače stavlja deterđent i pustimo jednom praznu mašinu da opere i tako da sve dezinfikujemo. To nije loše da uradite. Slažem se. Naročito ja imam recimo sa detetom koje dosta trenira razne stvari i onda nekad kad dođe sa onom šljakom sa tenisa, joj majko mila, koliko toga ostane u bubnju. Jel da? Pa da, baš bude. Jeste, jeste, treba čistiti. E sad, ovako, što nam je još bitno? Da, pravilno sortiramo veš, mislim da nam je to najbitnije i to ne samo po boji. Naravno, beli veš isključivo perite sa belim vešom. Nikako nemojte da ga mešate sa nekim drugim, zato što će vam se obojiti. Tako da posteljine, peškire uvek perite odvojeno ili na 60 ili na 90 stepeni, sad sve zavisi kako piše na etiketi. A možete da bi vam taj beli veš bio još belji, da dodate i malo sode bikarbone u bubanj jer će onda da bude još svetliji. Beli veš također nije dobro ako ima neke fleke, kao što je ovo naše, na primjer, nešto flekavo. Nemojte, ako je nešto se isflekalo, da ostavite da stoji više dana. Bolje ga operite što pre. E, to je istina. Jeste. Kada sam jedna nosila stvari koja je bila samo za hemijsko čišćenje, ona je rekla što nisi donela ranije, bilo nešto od kafe na pantalonima koji ne smeju ovako da se peru. I rekla je da ne može nakon nekog vremena. Bitno je odmah prati stvari. Bitno je odmah prati, makar tu fleku pokvasiti. Jeste. Pa onda... Pa posle gde imaš vremena, da, skupi sve zajedno koliko ti fali veša za pranje. Da. Ako vam se slučajno desi da vam upadne neka stvar u beli veš i oboji veš, može na više načina ili na suncu da se to izbledi ili da ga potopite ili u izbeljivač ili u kombinaciju sirćeta i limunovog soka i na taj način da izbelite veš. Također moram sad da pređem ovdje za sekund. Ovako, bitno je da se vodi računa o tome koja je vrsta tkanine, osim boje, to sad beli veš, ali i nije isto da ove neke nežne svilenkaste stvari ne možemo da peremo, na primjer, sa farmerkama. Dodaj mi, molim te, tamo imamo jedne farmerke. E, to jeste važno. Da, jeste važno. Nekad davno sam se zeznula, da. Jeste, jer stvarno mogu da oštete. Tako da gledajte i koja je vrsta tkanine i nemojte da kombinujete grube sa tim svilenkastim i tim osjetljivim, da kažem, tkaninama. Čak možemo da stavimo one kesice za pranje kada je nešto osjetljivije, da budemo još sigurniji. Jeste, da. A farmerke, da bi se očuvale uvek dobro i ove Texas stvari, čak i ove obične pantalone, operite tako što ih ovako na opačke. I to radim, obavezno. Ja farbu, preće ofarbati onda ovaj tu, da unutraš nego ne spolješ. Jeste, slažem se. E sad kad si već rekla da pusti farbu, ajde da kažemo i to, kad neke stvari, kao što je na primjer ova majica, kada je tako neka intenzivna boja, novo si kupila, uvek je dobro da prvo potopiš u mlaku vodu da vidiš da li će da pušta boju. Ako pusti boju, onda nemoj nikako da je stavljaš u bubanj veš mašina, nego je operi ručno. Da kad je nešto baš jake. Jeste, kad je neka jaka, intenzivna, tačno možeš da predosjetiš koja može da ti upropasti. Ma nekide život, nemam vremena sada da probam i onda stavim i onda
vidim da je oformala, eto, znala sam da ne treba. Da, dešavam se, jel da? Da, naravno. Da, ove stvari sa aplikacijama, neke te nežne, one neke baš moraju na ruke da se peru, jednostavno nije pametno, ili piše ona oznaka da nije za mašinsko pranje. Njih nemojte uvek kada perete ručno. Prvo stavite deterđent, pa onda vodu, da se on lepo onako rastvori. Da, i nemojte da bude vrela voda, nego da bude neka vama prijatna pod ruke. I nemojte nikad tu garderobu da stavite direktno pod mlaz vode, nego prvo napravite onako kao lepu kupku i onda ubacite stvari. Da, slažem se. E sad, što je još bitno? Kod ovih stvari koje imaju rajsvršluse, da li su to neke jakne ili haljine ili bilo šta, rajsvršluse uvek treba da držimo zakopčane, da ne bi oštetile druge tkanine ili možda baš i ovu samu. Vidiš kako je ovo grubo. Tako da uvek zakopčajte, pa onda ubacite u mašinu. Ja čak i zakopčam i okrenem opet na opačke. Da bi bila sigurna. I da ne ulazi, ne znam, kad se vrti, pogotovo posle u sušilj, da, kad ona centrifuga krene, jeste, da. A što se tiče košulja, sve dugmiće, čak i ove koje se nalaze ovde na rukavima, držite otkopčane, da se ne bi ovi dugmići očili i da se ne bi ove rupice razvukle u toku pranja. Znači, košulje skroz otkopčane, sad sve jedno mogu i one. Znači, kod njih je bitno da budu ipak, za razliku od farmerica, košulje neka budu otkopčane. Otkopčane, a rajsvršlusi da budu zakopčani. To nam je pravilo. Eto. I imamo još jedan trik za kraj. Samo malo da ovo... Dokreće. Fljas, prum, prum. Za sušenje patika, pošto patike nekako, ajde, možeš da ih opereš u mašini i sve to bude okej. Perem ih, da ti kažem. Jel da? Najbolja stvar na svetu, kad sam to otkrila. Marina ih ne perem. Ja ih ne perem. Očigledno, očigledno. Ne perem. Nije se još ohrabrila, a to kad otkrije, shvatit će kolike godine gubila riba i učeć. Da, zašto se plašim, šta ako ih upropasti, nešto mi je tu. Nema šanse. Ne. Znači, ja sam to nekad mislila. Riba, pa ono četkico malo. I ja nekada ono to sve sa strane kad ne vrem. Ali kada imam, znači kada iskupim, samo ih koknem i tako ću izvrti kao nove ispadne. A reci mi kako ih sušiš onda? Pa eto, blago tebi, kako ih sušiš? Stavim ili u sušilicu, ili ako je lepo vreme na terasu, nek se osunčaju i milina. Da, ali... Ili ispod radijatora kad je zima. Može, nego onda je problem, skupi se nekako sva voda ili ovde, pa se nešto izdepo... Ne, ništa, verujem. Ali sve mi ne valja problematično ti je. Zaboravite sam što sam rekla da bi Marina ispričala svoj trik. Ovaj trik, to je poenta priče. Znači, ako se mučiš sa sušenjem, možda dobro se peru u mašini, ali kako da ih osušiš, ti ne znaš. Da bi ti ja objasnila da uzmeš ovu kesu jednu običnu, najobičniju, zakačiš lepo. Evo, ovdje ćemo, izvini sada. Dobro. Može i... Na drugu stranu, samo sekund. Dobro. Drugačije sam samo trebala da je okrenem. Aha. Ovako, u stvari, Đon je ovde. Aha. E, i tako se te ponija savršeno osuši, razumeš? To ti je to. Sad ću ovako da radim. Neću nikada više da stavim patiku, pa da izvadim, onaj jednostavniji način. Izvadite uložak, stavite njega odvojeno. Stavite patiku ispod ili radijatora, ili na sunce, ili u sušlicu. Neću nikad više to da radim. Samo ću na kesu da stavljam. Tako, ja idem sad perem ovo ručno, a ti... Perite osjetljive stvari na ruku, a pošto je Marina uvek imala tako za nas stvarno dobre i lepe savjete, ne mogu da grešim dušu. Kada je pričala upravo o pranju, meni sve vreme miriše naš Ariel, koji sam vam dala prošli put da probate. Jeste probali? Yes. Sada ću da vas pitam i za utiske. Dakle, ono što je suština jeste da je kod našeg Ariela, koji je tako mirisan i lep i sam ovaj veš, meni isto miriše, ne sam, ovaj Marini ne, samo ovaj moj. Na Arijelu time, ali ajde. Peri. Jer manje je više, odnosno u novom pakovanju koje je manje, je manja i količina praška, ali to ne znači da nam je potrebno u stvari više sada praška da operemo veš. Naprotiv, potrebno je manje praška da opere istu količinu veša kao i pre. Odnosno, sa ovih kilogram i po, mi ćemo oprati 20 pranja, kao što to piše. Vama sam dala
prošli put da probate i rekla sam vam da koristite, kao što ovde vidite, samo 105 ml, tako piše i ovde, umesto, kao što je bilo do sada, 115 ml. Znači, manje praška. Da li ste stavljali manje praška u istu količinu veša, odnosno u bubanj kad natrpate, kao što sam vam rekla? Znači, moram iskreno da kažem da... Iskreno. Ne volim inovacije ni u kupatilu, ni u kuhinji. Volim da se pridržavam starih stvari na koje sam navikla, ali ovo sam morala da probam jer sam dobila od tebe. I onda ne mogu da te izneverim. Stavila sam manju količinu, merila sam čak mericom, precizno da bude. Prala i beli i šareni veš. Pere potpuno isto. A ima još jednu mnogo dobru osobinu, a to je što moj komšija, koji voli tako da virne preko terase, je komentari svoju komšinice što nešto divno kod vas miriše. Znači, i miriše jednako dobro kao da je stavljena veća količina. Znači, sve je zadovoljava sve. Već sam kupila novu vrećicu, moram da priznam. Već sam kupila i preporučujem svima da krenu sa ovim. Komšije se znači sviđa i deterđent ili vi? Ne znam ko se sviđa. Pa mislim ovaj. Da, to ćemo neki drugi put. Dobro, dobro. Koji još probam? Ja moram da kažem da Ariel koristim godinama. Neću reći koliko godina, da sam prezadovoljna i da bih svakome preporučila. Ovo nisam do sada probala. Dobila sam u prošloj emisiji i stvarno je fenomenalno. Prvo što je manje pakovanje, što manje zauzima, a efekat isti. Znači, predobro je. Bravo. Odlično. Znači, žene moje zadovoljne i muškarci. Ne izuzimamo nikada muškarca. Ja sam stvarno prezadovoljna ovim deterđentom i ja mnogo volim da perem veš i stalno uključujem mašinu, uvek nešto perem, ali praktikujem kraća pranja i na nižoj temperaturi. I stvarno sam primetila sa malom količinom i na tim nižim temperaturama veš je znači toliko baš lepo opran i mirišljav i ne znam šta bih rekla više. Kako treba. Fenomenalno, da, da, da. Je li još neko bio... E, i Tanja, i ti si malo... Ja bih htjela da kažem, znači da sam imala krpe nove, u stvari, a stare, i oprala sam još sa manjom količinom praška. Još manje nego ovo. Još manjom. Imali se žute fleke, fleke su se sve skinule. I recimo još jednu stvar, ti znaš da imam unukicu Iskricu, da je ona sad, ona je napunila godinu dana i da jede sve i svašta, dakle mi sve isplja se ona. I bila sam onako malo, mislim, ne skeptična, nego sam rekao, da li ću uspeti sa tom malom količinom da operem. Njenu garderobicu. Znači, ništa, nijedna fleka nije ostala. Znači, a miriše veš kao da je ovo. Molim vam nešto vaše. Stvarno, zaista. Bravo, drage moje žene, kad je već tako, ja moram da podelim i ostalima da uživaju u Arielu gdje je manje više. Izvolite. Znate šta, manje se i plastike troši za ova nova pakovanja i to nam je bitno za zaštitu životne sredine. Izvolite, izvolite.